Ovim putem želim da najavim da ćemo u subotu u 9:30 u sali Doma kulture u Šidu imati zajedničku akciju, odnosno prezentaciju poboljšanja bezbednosti saobraćaja i bezbednosti imovine naših građana. Opština Šid će zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i njihovim predstavnicima organizovati tribinu koja neće biti duga, koja će trajati 30 minuta u samoj sali Kulturno-obrazovnog centra. Ovim putem pozivam građane da se pridruže, da zajedno uvidimo i da vidimo šta možemo poraditi na našoj bezbednosti i u saobraćaju i u bezbednosti lične imovine.